U petak 25. aprila nas očekuje najvažnija utakmica sa Železničarom iz Lajkovca u 19 časova. Sada smo odlučili da podelimo neke poklone i karte, pa možete poći sa nama. Krećemo! Ćao, da li možda znaš kad igramo narednu utakmicu? U petak. Da li znaš sa kime igramo? Sa Železničar Lajkovca. Bravo, dobije si jednu kartu. Evo izvolim. Vidimo se. Ćao. Morali smo da mu damo poklon, dobije i kačket. Izvoli. Nema na čemu. Dobar dan. Da li možda znate kada igramo utakmicu sa Železničarom finale? Petak. Bravo, dobili ste jedan poklon. Izvolite. Hvala mama, prijatno. Dobar dan. Imamo jedno pitanje samo za vas. Da li pratite odbojku? Joj, možete samo da... Dobar dan, da li znate kada igramo u petak i sa kime? U petak? Da. Jel vi mislite na seniorsku ili? Da, na seniorsku. Čini mi se sa Železničar Lajkovac. Jeste. Bravo, izvolite poklončić jedan. To je četvrta ili... Četvrta utakmica koliko prati. Jeste, bravo. Vidimo se i da navijamo. Hoćemo, vidimo se. Evo imamo kome da podijelimo karte. Da li znate kada igramo finale? Naravno, u petak. Tako, osvojili ste nagradu. Hvala lijepo. Da ne morate do hale da se mučite. Vidimo se. Ćao, da li možda znaš kad igramo narednu utakmicu? U petak. Tačan odgovor, dobije si jednu kartu, izvoli. Hoće dobije i šal. Evo ti i šal. Evo izvoli. Hvala. Da li ćemo se vidjeti u petak na utakmici? Naravno. Vidimo se. Ćao, da li znaš možda koja je po redu finalna utakmica? Četvrta. Tačan odgovor. Dobiješ kartu. Hvala. Evo izvoli. Hvala. Možda znaš sa kime igramo u petak? S Lajkovcem. Bravo. Evo jedan mali poklon od nas. Evo šal i kačket. Kao i uvek, naši sugrađani su znali odgovore na pitanja, pošto nas i većina prati. Vidimo se u petak u hali. Vidimo se. Četvrta finalna utakmica na programu je u petak 25. aprila sa početkom u 19 časova. Karte koje su danas podeljene u sportskoj hali u Ubu planule su brže nego za prethodnu utakmicu. Ko je uspeo da preuzme svoju besplatnu kartu i obezbedi sebi mesto u publici, vidimo se u petak u finalu da budemo igrač više ženskog odbojkaškog kluba UB.